Milane, dobar dan. Dobar dan. Ja obično igračima koji dođu sa strane kažem dobar dan i dobrodošao u Pirot. Hvala. Tebe znam kao futbalera od koga sam strepeo dok si igrao protiv Radničkog, što znači da cenim i poštujem tvoje futbalske vrednosti. Došao si sa Islanda, mi već duže vremena pominjemo da tražimo čoveka koji će davati golove s obzirom da Radnički jedno vreme imao veliki problem što se toga tiče. Dakle, najpre prvo, kad si presekao, kad si odlučio da se ne zadržiš u Nišu posle Islanda, već da produžiš dalje, da dođeš u Pirot? Pa, čuo sam se sa par drugova koji su ovde, Perićem, Kolmanom i Stefanom Markovićem, oni su mi rekli da se dobro radi, da se trenira, da klub želi da uđe u viši rang. I onda sam odlučio da je bolje za mene i za moju karijeru da dođem u klub sa ambicijama i da pomognem klubu da ih ostvari. Šta si zatekao? Da li je to što ste pričali? Pa jeste, jeste. Atmosfera je bila malo loša, ali ovom pobedom protiv Mrštana sve se podiglo. Klub je na nivou, ja mislim da mogu da se bore za plasman u viši rang i da Pirot to zaslužuje jer godinama su u vrhu. Da, što se tiče uslova, rada, treninga, prijema? Ne, sve je korektno, sve je na nivou. Dobro, ti si komšija, u Nišu si igrao, nadam se da će biti lako da se adaptiraš na ove naše pirotske uslove. Ja mislim da hoće. Ovde su dosta igrači koje poznajem iz Pirota, iz Niša i okoline i uglavnom se svi znamo. Samo kratko da prošetamo kroz svoju karijeru. Počeo sam u Radničkom iz Niša, proveo omladinsku školu, kadetsku i sve to, onda sam otišao u Vranjsku Banju, pa u Srem, Sremsku Mitrovicu, pa u Sinđelić Niš, ne, u Radnički Niš, pa tri godine sam se zadržao tamo, pa Sinđelić Niš, pa sam otišao u Albaniju, pa u Car Konstantin na Island, Car Konstantin i Island ponovo i sad sam... Futbolski putnik. Da, promenio sam dosta klubu. Ja bih poželao da, ja ti želim da ti se posreći ovde tvoj dolazak s obzirom na to da Radnički zaista ima ambicije i da ova prva kola jesu bila takva kakva jesu, a u Mrštanu je Radnički u stvari pokazao to što jeste. Nadam se da ćeš biti zadovoljan. Ja se nadam. Marijan Živković najavljuje tvoj debi u nedelju pred pirotskom publikom. Jeste utakmica teška s obzirom na to da Jedinstvo iz Bošnjaca ima iskusan tim, ali... Ja se nadam pobedi i očekujem pobedu. Ja mislim da sve osim pobede je kiks, ali mislim da ćemo dobiti tu utakmicu. Vraćam se na početak. Dobrodošao u Pirot i želim ti prvi gol i prvu pobedu s Radničkim. Hvala puno.